na to se nadovezuje druga priča, ili je to deo iste priče, to je da su to sad 90. da nigde nema ničega, ne postoji sadržaj, ako sami ne napravimo sadržaje, blejaćemo. Gde se Pančevačka gimnazija pokazala neverovatno. Mi smo tih 90-ih, ja sam od 92. do 96. bio u gimnaziji, imali muzički klub, organizovali rock maratone u gimnaziji i u studentskom gradskom prostoru. Imali maskenbal godišnji, imali dramsku sekciju koja je pravila predstave. Imali smo, preskačem nešto sigurno. Uglavnom, u okviru... Znači, jedan aktivan gimnazijski život je to. Koji su sve vodili profesori u prostorijama gimnazije u slobodno vreme, naše i njihovo. U vreme koje nije baš bilo lako. Znači, neverovatno je to, verovatno su, ja sad naknadno razmišljajući, pretpostavljam da i njima, ajde što je nama trebalo nešto, to je jasno, ali i njima je trebalo nešto.